Neplanirana pauza izazvana pandemijom koronavirusom je završena. Šampion je upalio motore. Rukometaši Vojvodine posle 4 meseca okupili su se, ne bili u ovim vanrednim okolnostima što bolje odradili pripremni period za predstojeću sezonu, u kojoj ih očekuju izazovi na tri fronta. Prvenstvu i Kupu Srbije i regionalnoj SEHA ligi. Crveno-beli su odustali od nastupa u evropskim takmičenjima. Čekuje nas težak trenažni proces posle 4 meseca pauze. Treba se prilagodimo ovome, ali ovo će biti za nas neko novo iskustvo i pokušat ćemo da napravimo što bolje s ovim momcima i što bolje da ih spremimo. U ovim nesvakidašnjim okolnostima nije ni malo lako dovesti ekipu u stanje pripremljenosti da odgovori obavezama koje su pred njima. Veliku ulogu ima i kondicioni trener Novosađana, koji kroz znatno izmenjeni plan i program ima zadatak da polako podiže nivo forme. Crveno-beli će trenažni proces odraditi u Novom Sadu. U uvodne dve nedelje rad će se zbog ograničavajućih mera u gradu sprovoditi dva puta dnevno na otvorenom prostoru. Trenutno koristimo teretanu na otvorenom kako bi izbjegli bilo kakve šanse da dođemo u situaciju da se neko od igrača i od ekipe zarazi. Ovde ekipa prolazi kroz fazu anatomske adaptacije, znači neki uvodni deo treninga. Nakon toga ćemo se nadam vratiti u halu gde ćemo nastaviti dalje sa pripremama. Također koristimo i stadion Karađorđe kao prostor za razvoj funkcionalnih sposobnosti sportista. Tamo radimo na tom kondicionom delu. Sastav Vojvodine će u predstojećoj sezoni biti znatno izmenjen. Čak desetorica igrača je napustilo redove naše najbolje ekipe, dok je pet rukometaša pojačalo konkurenciju. Uprkos znatnim promenama, ambicije kluba se ne menjaju. Osvajanje trofeja u svim domaćim takmičenjima. Biti okružen sa ovim momcima koji su šampioni države, ne znam da li se desilo u jednom našem sa kolektivnom sportu da je neko toliko uzastopno pravio toliko dobre rezultate i sticam okolnosti što je ekipa toliko mlada, talentovana, koliko reprezentativaca. Samim tim za mene je jako veliki uspeh biti među svima njima. SEHA Liga bi trebalo da počne u septembru, i to turnirski. Na jednom mestu bi se sastale 4 ekipe i igrale međusobno. Domaća Superliga će se igrati u novom formatu u dve grupe po 8 timova, a prvi zvanični meč Vojvodina bi trebala da odigra 27. avgusta na završnom turniru Kupa Srbije za prošlu sezonu u Zrenjaninu. Rival u polufinalu će im biti Metaloplastika.